Šta očekivati? Naravno da očekujemo i uvek ćemo to očekivati i tražiti od igrača da se ide u svakoj utakmici na pobedu, s obzirom da praktički igramo na domaćem terenu protiv ekipe koja je po meni jedno prijatno iznenađenje za naš fudbal, po ekipi Donjeg Srema, i pokazuju da sve ekipe mogu da se nose i sa velikim ekipom, tako da jednostavno zaslužuju jednu dozu respekta i sigurno pažnje da igrači moraju da daju svoj maksimum u sutrašnjoj utakmici da bi izvojevali pobedu koja nam je veoma, veoma bitna. Znači da izvučemo maksimum iz ovog ciklusa koji se završava posle toga idemo na pauzu gde ćemo malo još da poradimo na nekim stvarima. Tako da jednostavno nemamo drugo, bez kalkulacije izlazimo i igramo za pobedu. Pre svega da vas pozdravim sve, kao što je šef rekao, Vojvodina uvijek ide na svaku utakmicu na pobedu. Ova utakmica nam je bitna jer završavamo ovu pauzu, idemo u stvari na pauzu sa pobedom. Ako svaki igrač koji izađe na teren, čak i onaj na klub i onaj na tribinama da svoj maksimum, možemo očekivati i dobru igru i dobar rezultat za Vojvodinu. Hvala. Očekujete da će Donji Srem igrati zatvoreno do golova na poslednjem delu utakmice? Teško smo postizali golove, međutim dolazili smo u situacije gde smo pretili protivniku, gde smo propuštali ogroman broj prilika i šansi, tako da se nadamo. Malo smo radili tokom ove nedelje što se tiče tih stvari. Nadam se da će ovaj put i u ovoj utakmici biti to mnogo, mnogo drugačije i da ćemo uspeti na vreme da postignemo taj gol koji sigurno će dići ekipu i bit će mnogo lakše da se igra. Ne, definitivno, ajde da krenemo od Trajkovića i Škuletića, znači oni su priključeni ekipi i jednostavno konkurišu za sastav za sutrašnju utakmicu, tako da to je jedna normalna stvar i idemo dalje. A što se tiče Abu Bakara, on je profesionalac, on ima ugovor